Kako izgleda svet 18-godišnjaka u doba pandemije, u svom filmu prikazali su Žarko, Aleksandar i Dimitrije, maturanti Pirotske tehničke škole na smeru elektrotehničar informacionih tehnologija. Nema onog klasičnog druženja, nema izlazaka, nastava je prešla na online model, tako da se sve svelo na sedenje ispred ekrana. Čak i kad imamo slobodno vreme, mi ne možemo da izlazimo sa društvom, već igramo igrice sa njima, tako da je sve od kuće. Trudili smo se da sve to u filmu prikažemo. Da su to učinili veoma uspešno, dokaz je i druga nagrada na republičkom takmičenju iz multimedija. Radom na ovom projektu nadoknadili su i druženje koje im je falilo tokom online nastave. To potvrđuje i Dimitrije, koji je bio i glavni glumac u filmu. Bilo je jako zanimljivo, film je stvaran oko nedelju dana, snimano je tu nekih 3-4 dana, no samo sve to je bilo dosta zanimljivo jer ipak mi smo drugari, dosta mi je prijalo i to druženje. Njihov film dobio je prosečnu ocenu 4,07 od stručnog žirija. Ocenjivan je kvalitet priče, ali i kamera, montaža, zvuk, efekti i animacija. Za snimanje i montažu bio je zadužen Žarko. Najzanimljiviji deo mi je možda bilo ubacivanje zvučnih efekata, audio obrada i sl. Ali i samo snimanje, pošto smo tu svi zajedno bili. S obzirom da smo imali u prvoj godini predmet multimediju, tu sam se zainteresovao za montažu i za ove softvere. Kasnije sam počeo i sam nešto da istražujem na tu temu. Ovaj projekat primer je spoja znanja i kreativnosti učenika. Njihov profesor i mentor Miodrag Mijalković ističe da je ovaj film produkt samostalnog rada đaka. Počeo od ideje do krajnjeg proizvoda. Rad sa ovakvim učenicima je izuzetno zadovoljstvo, pogotovo sa ovako talentovanim učenicima i u radu sa njima je dovoljno samo da se daju neke vrlo male smernice. Žarko, Dimitrije i Aleksandar od ponedeljka su ponovo u školskim klupama. Uporedo sa poslednjim nedeljama u srednjoj školi pripremaju i prijemni ispit za upis na fakultet.